U svakoj ulici na Dečijem sajmu u okviru štandova održavaće se brojne vrste aktivacija za najmlađe, kreativne radionice i likovni kutak. Veliki broj kulturnih i obrazovnih institucija kao i dečijih ustanova podržalo je najveću dečiju manifestaciju u regionu. To je nešto što, slobodno mogu da kažem, nikada do sada nismo imali u Nišu. I zato sam jako srećena, zato što pored klasičnih sajamskih izlagača i štandova na kojima ćemo moći da vidimo razne proizvode i za decu i za bebe, mi ćemo imati dva dana celodnevne programe na Bini u Oficirskom domu. Horovi, folklori, plesne grupe, neki od izlagača, zatim trka pelenaša, puzijada, kako god mi to nazvali. U svakom slučaju biće interesantno i trajeće svakoga dana, to jest oba dana, od 10 ujutru do 19 uveče. Na štandovima izlagača roditelji će moći da dobiju informacije o velikom broju brendova i novih proizvoda namenjenih kako deci, tako i čitavoj porodici. Dok roditelji uživaju u razgledanju i kupovini, mališani se najviše raduju druženju sa svojim vršnjacima. Dečiji sajam predstavlja najveću dečiju manifestaciju u regionu, koja se već 11 godina održava dva puta godišnje, u proleće i na jesen. U okviru ovog događaja predstavi se više od 100 izlagača. Niški dečiji sajam održava se u Oficirskom domu 1. i 2. juna.